Mirković, malo si nas uplašio prošle nedelje, bez tebe smo igrali i nije bilo bog zna kako dobro, vratio si se i rekao bih da je u tvom znaku bila ova utakmica, čestitam na bodovima koji su dobro došli pred ovaj veliki derbi, da tako kažem. Pre svega hvala. Pa dobro, imao sam mali peh, prethodne nedelje imao sam neki pritisak, nešto se desilo ujutru, ali dobro, to je sve i za mene. Došla je nova utakmica, nova nedelja i najvažnije da smo uzeli tri boda, da smo ostvarili pobedu i u narednu utakmicu idemo sa puno samopouzdanja i sa puno veru u sebe. Da, ovo si interesantan gol, sigurno si ga vidio da je izašao. Pa da, mislim, Trkulja mi je dodao loptu, golman, imao sam vremena da vidim Mato situaciju. Dva da poteza. Da, imao sam vremena i prostora da malo pogledam situaciju. Snimio sam gde je golman i uz malo sreće pogodio sam. I grafičar? Pa grafičar je jedna od najboljih ekipa u ligi, nema šta, mislim, moramo da uđemo snažnu utakmicu jako, da budemo koncentrisani sve vreme i mislim da će rezultat biti povoljan. Ajde, neka bude sa srećom. Hvala. Čuvaj zdravlje. Najbolje, također, sve najbolje. Hvala.